Sada ćemo čuti izlaganje osobe od posebnog autoriteta i znanja, profesora Smilje Avramov. Hvala vam na časti što ste me pozvali na ovaj skup i što ste mi dali reč. Nažalost, posle gospodina Kljakića i njegove uvodne reči očekujete i od mene, verovatno, da dam neki opšti osvrt. Mislim da je gospodin Kljakić tako iscrpno i toliko rečito sve to objasnio da prosto nema potrebe za ponavljanjem. Možda jedino je činjenica je da sam ja prva u našoj zemlji objavila tu knjigu i da sam se prva interesovala za tu problematiku. Moram da vam kažem, pošto ja sam u to vreme vodila postdiplomske studije na Pravnom fakultetu u Beogradu, mi smo imali tu i nekoliko vrlo značajnih stranih kandidata. I mene je sin poljskog ambasadora na času koji sam ja držala, a koji je bio pojam međunarodnih organizacija. To je jedna tematska celina koju sam ja trebala njima da predočim u svim mogućim varijantama. I kada sam na teorijskom, apstraktnom planu završila moje izlaganje, on je postavio konkretno pitanje. A dobro, šta mislite o trilateralnoj komisiji? Ja sam rekla, o tome ne bih govorila, jer nedovoljno poznajem, čula sam da postoji, ali nedovoljno poznajem. On je rekao, možda bih vam ja mogao pomoći u tome, jer imam neku literaturu, a mislio sam čak da prijavim doktorski rad i da mi vi budete mentor. Kažem, vrlo rado, ali ja ne mogu biti mentor, jer tu materiju nedovoljno poznajem. Tako je počelo moje interesovanje za trilateralnu komisiju. Sticajem okolnosti, ja sam te iste godine otišla kao visiting profesor na Columbia Univerzitet u New York i imala sam tu sreću da dođem u kontakt sa najvišim predstavnicima nauke u Sjedinjenim Američkim Državama. To je jedno. A drugo, ja sam u to vreme bila predsednik Svetskog udruženja za međunarodno pravo, International Law Association. Nažalost, kod nas se malo pridavalo toj organizaciji. Imali smo konferenciju ovde u Beogradu, u Sava centru, vrlo uspešnu. Međutim, ta organizacija ima jako, jako značajnu ulogu u svetskim političkim zbivanjima. I zahvaljujući toj okolnosti da sam ja predsednik te organizacije, oni su mene dočekali, moram priznati, na jednom nivou koji ja nisam očekivala. Ja sam za trenutak ostala zapanjena, možete misliti, kada sam posle valjda mesec dana nije bilo, to je isključiv, to je, kako da vam kažem, bal koga priređuje Međunarodna banka za obnovu i razvoj. I ja budem pozvata na taj bal. Gde su bili, ja sam se zaprepastila. Nisam znala, sva je sreća što sam znala jezike, pa sam na taj način mogla malo da operišem tamo i da s njima komuniciram. Ali ta pozicija moja mi je omogućila otvorena vrata u svim bibliotekama.
čak i u onom delu kongresne biblioteke, ja sam najpre 6 meseci bila na Kolumbija univerzitetu, zatim sam prešla na, u Washington, ali na moj zahtev, da bi mogla da radim u kongresnoj biblioteci. Na svu sreću moju, naiđem u kongresnoj biblioteci na jednog čoveka koji je poreklom Srbin, koji čak i dolazi ovamo. I on mi je vrlo mnogo pomogao u snalaženju, jer je to biblioteka koja ima nekoliko miliona knjiga i gde je teško čak i uz kompjutor i uz sve, sva pomagala snaći se. Tako sam ja došla do prvih potrebnih saznanja o trilateralnoj komisiji. Nakon što sam upoznala pre svega, što je retko bilo, vrhove same trilateralne komisije, drugo, što mi je bilo omogućeno da dođem u kontakt sa literaturom. Treće, ponuđeno mi je, pošto sam se interesovala dalje, kaže što ne biste posetili sekretarijat trilateralne komisije. Ja sam ostala zapanjena. Sekretarijat trilateralne komisije. Kaže, znate, ja nemam nikakve veze, ja nisam član ni jedne partije u mojoj zemlji. Naravno, odmah su pitali, a komunističke? Kažem, ni komunističke. Mada sam član, mada sam učesnik Narodno-oslobodilačkog rata, ali nisam član partije. Mislim da je to nešto značilo. Ja sam otišla u sekretarijat komisije u Njujorku i oni su mi dali spisak, ono što sam ja fotokopiju u toj knjizi, rukovodstva trilaterale. Ja sam fotokopiju metnula u knjizi. Mnogo od njih nisam čula, mnogo više su oni želeli od mene da izvuku. Kakvi su uslovi u Jugoslaviji, šta je postoji, ovo, ono. Dakle, jednom reću, i nekoliko puta su me pozivali na svoje sastanke. To su kao diskusioni sastanci o pojedinim temama. Ja sam naravno uvek otišla i diskutovala nisam, jer sam bila totalan ignorant u toj materiji. Tek posle par meseci ja sam shvatila šta je trilaterala. Pre svega proučila sam vrlo detaljno istorijat tajnih organizacija i upravo sada sam pokušala da napišem jednu malu knjigu, ne veliku, o istorijatu tajnih organizacija od hrišćanskog doba pa do danas. Mislim da bi to bilo neophodno. Neophodno pre svega, mislim, zato što kod nas postoji jedna tendencija mistifikacije. Mistifikacije pojedinih organizacija, naročito trilaterale, i onda se tu pletu razne priče. Nema tu nikakve mistifikacije. Oni imaju svoj program, kratkoročni, dugoročni, koga striktno primenjuju. U primjeni toga i uopšte u ponašanju, to sam primetila, jer sam imala posle kontakt sa nekim članovima malo bliži, primetila krajnja disciplina. Prekoračenje i najmanje pravila povlači sankcije. Otuda, kako da vam kažem, nije baš ni prijatno i nije baš lako biti član te komisije. Tu dobijete vrlo velike obaveze koje kontrolišu i kojima vi morate podnositi tačan izveštaj. Sve što sam mogla
da im kažem, jer su se strahovito interesovali i videla sam kad svaki razgovor beleške. Sve što sam mogla da im kažem nakon 2-3 meseca sam bila u Njujorku, rekla sam, znate, mi u Srbiji nemamo ljude tog nivoa koji vi ovde prezentirate, da bih vam ja mogla reći sada, idite u Jugoslaviju, pozovite se na Smilju Avramov i stupit ćete u kontakt sa tim i tim. Ja tih mogućnosti nemam, jer ja sam sasvim skroman profesor međunarodnog prava i ništa više, ja funkcija državnih nemam, ja član partije nisam i na taj način sam se na neki način ogradila od ovo, ali kad sam objavila knjigu, moram da vam kažem da im nije bilo pravo. I ja sam, samo da vam kažem, bila zaprepašćena da je u mom stanu se pojavio požar. Meni je pola stana izgorelo. Ali izgorela mi je upravo biblioteka. Pola biblioteke i deo gde mi je bila dokumentacija. Drugi deo dokumentacije koji sam ja držala na drugoj strani, na svu sreću nije, ja ga još i dan danas imam. Pitanje koje se meni postavilo sad, ja sam na neki način trilateralu, neću reći odbacila, dalje sam je pratila i ja sam pripremila da mi se nije desilo ovo što mi se desilo, nažalost, slom noge i 4 mjeseca sam ležala nepomična u bolnici vojno-medicinskoj, možda bi dovršila tu prošireno izdanje trilateralne komisije sa nekim novim dokumentima koje sam dobila iz Amerike od mojih prijatelja. A da vam kažem još jednu stvar. U Americi postoje dva udruženja koja su radikalno protiv trilaterale i protiv ideologije uopšte te. Da. I oni izdaju bilten i vi taj bilten možete dobiti. Često se dešava da se taj bilten nestane, spale ga jednostavno čim se pojavi. Da. Međutim, ako imate veze sa, uspostavite vezu sa izdavačima, možete doći do njega. Ja sam dolazila svaki puta do tog biltena i dolazila, čak su mi i slali ovamo preko nekih veza i dolazila do novih podataka. Ono što je mene prično zaprepastilo, onda kada sam bila u Njujorku i kada sam s tim svetom došla u kontakt, oni su rekli da nekog posebnog interesa za ovaj deo sveta nemaju i da će Srbija još jako dugo čekati da dođe, da se popne nekoliko stepenica više u tim svetskim političkim odnosima. I mene je veoma iznenadilo kada sam čula, a to je bilo ima podosta, došao je jedan čovek iz trilaterale, posetio me jer je trilateralna komisija, odnosno moja knjiga prevedena na engleski i to tamo u Njujorku. Oni su hteli da vide šta sam ja to predočila tom našem svetu u toj trilateralnoj komisiji. Ideja je potekla, naime, ovde od jedne organizacije, možete i sami pretpostaviti koje su to ličnosti bile, da mene treba na neki način, ne samo dezavuisati, nego degradirati u svetski, u našim domaćim okvirima, u štampi,
kao čoveka koji se bavi nekim izmišljenim problemima, nekom teorijom zavere, jednostavno da to što sam ja napisala nije istinito. I da mene kao profesora treba degradirati do kraja, ispustiti na nivo intriganta, maltene. Da. Našao se jedan pametan čovjek, nažalost, on je umro. To je bio pokojni Žika Kovačević, koji je, kad je pročitao tu knjigu, pošto je on verovatno znao malo više nego što ja znam, tad on je rekao, znate, ja koleginicu Avramov odlično poznajem, ja s njom sarađujem u Udruženju pravnika, mi smo tad bili u glavnom odboru Udruženja pravnika. Ja bih vam predložio da mi stupimo u kontakt sa trilateralom u Americi, da ih pitamo da li je to što je ona napisala tačno ili nije. Ako nije, onda ćemo je glavu odseći. Ovi su preveli knjigu i izvestili ovde da ono što sam napisala od reči do reči je tačno. I da njih interesuje jedino kako sam ja došla do te dokumentacije. I došao je lično član najužeg tima trilaterale kod mene, znate, u vreme baš kad je moj muž umro, možda je to bila i srećna okolnost, da je bio malo obazriviji, da nije bio tako brutalan kao što inače umeju i kao što je nastupio kad je došao do mene. On je malte ne se postavio kao inspektor policije koji je došao da me saslušava. Posle je spustio ton i mi smo mirno razgovarali. On je na vrlo obazriv način pitao mene kakve su moje mogućnosti da, pošto se interesujem, da uđem jednu stepenicu više i da mi oni omoguće ne članstvo, ali u svakom slučaju poziv na neke sastanke njihove koje drže u raznim delovima sveta. Mogu da vam kažem da je jedna od godišnjih konferencija trilaterale održana u Pekingu. Dakle, oni po celom svetu. No, htela bih da vam kažem, da istaknem ovo, možda nadopuna druga Tjakića. Oni su do sada osnovali 164 filijale trilaterale ili nacionalne ogranke, kako god hoćete da ih nazovete. Poslednja koja je osnovana, odnosno ona se osniva, to je ovde u Srbiji. Osnovana je i u Sloveniji i u Hrvatskoj. Već je osnovana tamo. Poslednje smo mi ovde u Srbiji. Zna se ko su pozvati za ovaj širi krug kao konsultanata i onaj uži krug koji će ući u najuži krug rukovodstva trilaterala. Ući će svega trojica odavde. Vrlo je prost smisao od formiranja tih nacionalnih ogranaka. Kao što znate, faktički do sada ni jedna ideološka konstrukcija koja je imala za cilj da objedini čovečanstvo kao celinu nije uspela. Nisu uspele čak ni organizacije koje su. Nije uspeo klasični kapitalizam koji je se pojavio u blažoj formi. Nije uspeo razbojnički kapitalizam koji je kidao sve prepreke i borio se za svoje ciljeve. Zatim, velika nada je bila u socijalizmu. Sve varijante socijalizma su propale.
I, dakle, druga varijanta nečega što bi obuhvatilo globalno planetu i sve nacije nije uspelo. Tako je u stvari Bražinski i grupa teoretičara došli do ideje o transnacionalnoj jednoj organizaciji koja bi u stvari preuzela ulogu svetske vlade. O tome, odmah da vam kažem, o ideji svetske vlade, to nije novina. O ideji svetske vlade se diskutovalo još za vreme Drugog svetskog rata. Još je bio živ i predsednik Sjedinjenih Američkih Država, Roosevelt, kada je to, a naročito je forsirao to njegov naslednik. I pošto nije uspelo, onda se došlo na ideju da bi bilo dobro najpre u jednom vrlo ograničenom vidu okupiti transnacionalnu elitu i formirati jedan transnacionalni klub koji bi zatim širio se prema mogućnostima, kako bude bilo, i obuhvatao sve države. Istovremeno, vidite, danas, nakon što je sklopljen, malo se o tome zna, sklopljen tajni sporazum između Vatikana, Sjedinjenih Američkih Država i Nemačke. Sklopljen je tajni sporazum, on ima 11 tačaka i taj tajni sporazum je sklopljen 76. godine, još za vreme života Broza, i u tom tajnom sporazumu jedna od 11 tačaka bila je razaranje Jugoslavije. Ali razaranje Jugoslavije bila je podtačka glavne teze. Glavna teza njihova je bila nakon propasti tih multilateralnih organizacija, univerzalnih organizacija. Njihova ideja je bila da se svet federalizuje. Ideja o federalizaciji čitavog sveta, a posebno Sovjetskog saveza, je centralna tačka današnje politike trilateralne komisije i današnje politike Sjedinjenih Američkih Država. Ovo što se dešava u Ukrajini, to je samo jedna mala proba, a mi smo u stvari bili test case ili probni kamen za tu federalizaciju, a cilj je iza nas bio potpuno razaranje i federalizacija Sovjetskog saveza. Bražinski je predlagao da se na tri dela Sovjetski savez raščlani i podeli među tri velike sile, imajući u vidu rudno bogatstvo i uopšte prirodno bogatstvo, pa se zatim došlo na 7, pa je danas povećano čak i na 15-16 državica koje bi se formirale na današnjem tlu, odnosno nekadašnjem tlu Sovjetskog saveza. A ponavljam, pitanje Ukrajine je samo jedan probni kamen, na tome se neće stati, tu sporazuma biti neće dok ne uspeju da ostvare to što su ostvarili.
Oni smatraju da su kod nas ostvarili, ali idu dalje na razaranje Jugoslavije. To je ono. Jedna od tačaka koja je mene veoma pogodila kad sam čitala taj sporazum, bila je totalno uništenje pravoslavlja. Pravoslavlje mora biti izbačeno iz komunikacija svetskih kao religija, jer je to jedini homogenizirajući moment pravoslavnih zemalja koji ima političke dimenzije i globalizacija. Uz pravoslavlje teško da će uspeti. Otuda pravoslavlje, uništenje pravoslavlja, ali i prodor u pravoslavnu crkvu. On je prodro tu i tamo. To se mora priznati. Prodor u pravoslavnu crkvu i bacanje teških para da bi se pridobili pojedini rukovodioci pravoslavlja i da bi se na taj način uništio ta srž teologije pravoslavne, jer ono što su konstatovali, a što nama pravoslavcima, mi koji verujemo u pravoslavlje, što je vrlo značajno i što je konstatovano na jednom od njihovih sastanaka, da je jedina teološka misao pravoslavna koja se može vezivati sa civilnim shvatanjem društva i sa onim što oni zovu globalizacija uz onaj minimum socijalnog momenta. Tako da to vam je ono čime se oni sada bave. No, ponavljam, velika je greška ukoliko se mistifikuje trilaterala. Oni su beskrupulozni u sprovođenju svog plana. Tu ne treba imati nikakvih iluzija. Ono što postave, to se izvršiti mora. Raspolažu beskrajnim sredstvima i u novije vreme, iako u početku je Vatikan bio žestoko protiv trilaterale, protiv tajnih organizacija, protiv ostalih, oni su uspeli da dođu do nekog kompromisa sada i sa Vatikanom. Naročito, što se kod nas malo zna, između Vatikana, Sjedinjenih Američkih Država i Nemačke sklopljen je tajni sporazum 76. godine na kom je doneta odluka o rasturanju Jugoslavije. Tito je o tome bio obavešten. Naša obaveštajna služba je o tome pratila i našao se jedan čovek koji je bio šef kontraobaveštajne službe u to vreme, da je vrlo pomno, ne znam otkud je dobio najsavršenije ugrađaje o prisluškivanju, prisluškivao i ima traku o tim tajnim sastancima. On je objavio i jednu knjigu na 950 strana koja nije u prodaji, on je lično samo tu i tamo prodaje. To je vrlo interesantna knjiga i naći ćete u toj knjizi ono što ne možete nigde naći. On je raščistio i Srebrnicu i Vukovar i Sarajevo i ubistvo ona dva gardista koju ima razgovore hrvatskih obaveštajaca koji su ubili tu dvojicu. Ima na traci. I on je
vrlo ugrožen danas, ali imamo traga o svemu tome. Kao što vidite, moglo bi se od trilaterali do iznemoglosti o pojedinim njenim vidovima razgovarati. Ja ne znam šta će i do koje granice će oni dozvoliti da se na ovom sastanku o tome, jer svaki sastanak trilaterale je posvećen jednom pitanju. S tim što se to pitanje raščlanjuje, analizira u svim svojim vidovima. Po tome šta će biti na dnevnom redu, vidjet ćete petogodišnji program trilaterale. Hvala vam, profesorka.